Ali, koja je razlika među Petra Zorića, koji je automehaničar u penziji i uživa u unučićima i čeka neku bolju Srbiju, i vas koji ste partija? Ja hoću to da vam kažem. Dakle, i vi i on kažete vi ste protiv tog plana. Ali vi bi trebalo da imate neku konkretnu stvar i da budete u politici ovoliko energični kao što je bilo u ovom podcastu. Evo, šta ste vi uradili kao partija kad je potpisan ili usmeno priznat taj francusko-nemački plan? Udružili se sa strankama s kojima se inače ne bih udruživao, Dverima i Zavetnicima, zato što mislim da je to bilo odgovorno tad uraditi da ojačamo taj front, najviše što možemo, čak i sa ljudima za koje možda nemam ne znam kako poštovanje. I za neke od njih sam čak govorio da nikad više neću ništa s njima raditi, ali zbog višeg interesa smo uradili, pravili proteste, neki od tih ljudi su sprečavali to i onda se to polako raspalo zato što su neki od njih umeđu vremenu napravili dogovor sa Vučićem. Dakle, ja radim onoliko koliko mogu. Povećajte moju moć, a to je u glasovima, i radit ću mnogo više. Dajte mi više medijskog prostora, povešću mnogo više. Sve ima svoje. Ja, s obzirom na ono čime raspoložem, a to pokušavam da proširim, dajemo više od maksimuma. Volio bih i radit ćemo na tome da to bude još više, ali kažem, koliko para, toliko muzike. Svako od nas daje nešto i to je vredno poštovanja. Znači, ima puno dobrog naroda i puno dobrih Srba u mojoj stranci. Zaista se izuzetno ponosan, ali ne tražite od nas više nego što možemo. Ne mogu ja kao ovaj Duplantis da skočim 6 metara, koliko je sad rekord napravio, pošto krenuli sa sportom. Ne mogu, vi ste težak centar, ja nisam. Visinska razlika ozbiljna postoji između nas. Ne mogu da zakucam. Ne tražite nešto od mene zašto nisam sposoban. Sa onim čim raspoložem, u kontekstu koji je ovakav kakav je politički, mi već čudo pravimo što se naš glas i naša ideja čuje. A da će Bog, a ja verujem da će biti tako da ćemo uzeti odgovornost za vođenje ove države, a onda će on doći u emisiju posle određenog vremena da vidimo šta smo napravili, šta ne. Albatros podcast.